Odlično. Jo, ovde u Požarevcu, pa ja sam u Požarevcu bila 100 puta. Odlično, pa bila sam i kod Dragane, doduše nisam neko vreme, ali mi se dopada. Na prvi pogled ušla sam, bukvalno, preokupirali ste nas. Ovo su svi čekali, 12 godina, ali posle 12 godina. 12 godina. Pa iskreno ja ni ne znam. Mi smo komentarisali da je nekih 7-8 godina bilo. Ja iskreno ne znam. Nije baš toliko, nemojte preterivati, molim. Pa ne znam iskreno koliko godina, ali ima, boga mi, dosta. Pa ako gledamo tako, Veljko i ja smo 14 u braku, a mi smo bili na nekom početku veze kad se to desilo. Pa boga mi, nije baš, ima. Onda ima 10. 10, da. Može biti, da. Pa vrlo jednostavno, nisu to ni bile ratne sekire koliko smo se mi naljutile. A onda ja kao tvrdoglavi bik, ja sam se naljutila jer znam da nisam kriva, da sam u pravu. A Dragana je to divno objasnila juče, ja sam videla taj video. U principu sve kako je žena rekla, tako jeste bilo. Tako da nekako su kod mene bar godine te koje su prošle, a da mi nismo kontaktirali, učinile svoje i ja stvarno smatram da nekako istina uvek izađe na površinu kad god, ali izađe. Eto. I meni je drago, ja sam presrećna što sam danas ovde. Presrećna sam kad sam srela Tonija na aerodromu. Potpuno normalno sam se čoveku javila jer smatram da mi nismo ni u kakoj, sad ne znam kako je svađi. Tako da sam bila srećna i kad me nazvao, Toni me je nazvao, pitao, šta radiš ponedeljak i utorak? Ne, utorak i sredu, rekao, pa ništa, tu sam, vadim zub, ako ne otekrem, ja ću doći. Tako da, evo me, tu sam, Bogu hvala, živa, zdrava i presrećna što sam i sa Draganom i sa svima vama i što sam deo svega ovoga. Da li istina da vas je upravo Toni pomirio? Pa u tom smislu jeste. Mene je Toni pozvao i pitao šta radiš, ja rekla tu sam, doći ću i to je to. Kako je su vam novogodišnje? Pa ja sam to prekjuče već rekla, samo da svi budemo bolji ljudi, da širimo ljubav i to je to, mislim. Sve što želimo, nekako smo ostvareni kao i Dragane i ja i kao roditelji i kao ono žene koje se bave javnim poslom. Ja konkretno želim samo da svi budemo bolji ljudi, da širimo ljubav i da imamo više tolerancije jednim prema drugim. Čujemo vas, sreći zbog sve i kako ste ponovo tu sa vama u vašem društvu, verujem da jeste. Pa naravno. Vi ste vam bio dobe drugarice, srećemo se. Pa znate šta, drugarice je velika reč, ali smo jako lepo se družile generalno. Kad smo se viđale, nije to bilo tako često, ali nam je uvijek bilo jako zabavno i lepo. To je činjenica. I ja sam nju uvek ovako nekako gotivila zato što je luckasta, zato što mi je uvek bilo smešno u njenom društvu, uvek je znala da me nasmeje. Ali moram odmah da kažem ovako, to ratne sekire i pomirenje, to nekako ne ide uz ovu priču iz prostog razloga zato što kad se neko svađa, onda je to otkopavanje ili zakopavanje ratnih sekira. Vi sigurno znate, nego namerno želite da zaboravite, da između nas dve nije bilo jedne ružne reči u medijima, koliko se sećate, a znam da se sećate, nemojte da mi se pravite da se ne sećate. Ne, stvarno nikada nije bilo, to je prosto nešto privatno, kao što sam već rekla, jesu mediji nas zavadili, ja sam pogrešila što sam poverovala, a ona je pogrešila što se naljutila što sam ja poverovala. Da. Jer ono nije mogla da razume kako sam ja uopšte mogla da poverujem u tako nešto. Mada da je bila na mom mestu, verujem da bi ona poverovala, jer su mnogo to uspešno i mnogo pametno odradili sa više strana. I baš zato što je bilo sa više strana, ja sam u stvari poverovala. Drago mi je što posle toga nije bila jedna ružna reč. Drago mi je zato što je ostalo među nama to nešto prećutno da mi gotivimo jedna drugu i zbog toga nije bilo jedne ružne reči. I zbog toga mi danas ovako možemo da stojimo i da odgovaramo na pitanja bez problema. Pa da, mislim bez da to onoga, tako je. Bez onoga, jao, ali vi ste rekle ovo, pa sad kao, ne, to ne postoji i slobodno smo mogle. I to što mi nismo ranije, prosto se nije ukazano. Zala prilika. Da, ja i ovo je slučajnost. Da, desilo, da, jer ja ipak živim vani, nismo se sretali, nismo imale priliku da se sretnemo. Da smo se srele, u stvari bi se pokazalo da bi se to i ranije desilo. I ovo letos je bila slučajnost da je Toni bio na aerodromu, jer je mene ispratio, ti si da, došla, rekao. Ti si imala kasniji let, jel tako je, nešto? Da. I onda su se oni lepo pozdravili, on meni javlja kao, video sam sekurku, super, šta kaže, sve okej, okay, tako, eto.
Ma prosto, mislim, prosto je to tako i to je živa istina. Možda je to malo nenormalno kod nas, možda vi mediji to ne očekujete. Ne, 100%. Ali kod nas ima normalnih situacija kad se neko na nekog naljuti, pa kao onda priča, pomiri u tom smislu nekom u kom vi ovaj, ste malo pre rekli, ali stvarno što kaže Dragana, ratne sekire, to je baš gruba mnogo, reč. Mnogo gruba ovaj, reč, i da. Bogu hvala što smo, kako bih vam rekla, ovo je sjajan primer, stvari, naš, ovo između nas dve je sjajan primer. Prvenstveno je sjajan primjer zato što ono što je rekla Dragana, nikad se ružna reč u tih nekoliko godina dok mi nismo se družili i razgovarali ni desila ni s jedne strane. I srećna sam zbog toga, to je upravo pokazatelj da zaista to što se desilo je jedna velika glupost. Doduše, jeste nam trebalo malo duže da shvatimo, ali i to je opet nekako Božji put. Možda baš je to trebalo da se desi da bi sad još više bilo i veća ljubav između nas i prijateljstvo i drugarstvo, kako god to nazvali. Ovaj, i evo, ono, ne bih ništa više sad davala toliko tome značaja i dužila, ali stvarno sam srećna što sam ovde danas i ja mislim da smo i Dragana i ja nekako u dubini svoje duše jedna drugoj oprostile te gluposti, a kad čovjek oprosti mnogo se lepše osjeća. Toliko, to sam hvala. Pričala i prekjuče. Čekaj, Goranče, imam ja nešto da kažem. Mislim da je to sjajna stvar i ovo je stvarno i dobar primjer i drugim ljudima, ne samo kolegama, nego svima, da prosto tako treba da se ophodimo jedni prema drugim. Da, ja sam samo htjela da kažem da kad ne postoje neke velike i ružne stvari među ljudima, kad se dešava nešto namešteno ili iz čistog nesporazuma, ovaj, jako je lako preći preko toga. I ovo je u stvari jedan dokaz da je to najlakša moguća stvar, a poštovanje među ljudima se pokazuje time što nebitno koliko dugo se nismo videle ili čule i uopšte, ono, čak ni neki naši poznanici nisu nešto bili u kontaktu, tako isto. Mi se ljudi nismo srele nikad. Apsolutno se nismo srele. Dokaz da je to sve bilo ništa je i to što ne postoji ružno izgovorena reč i što je samo jedan mali trenutak bio potreban da opet budemo ovde zajedno.